Ovo iz Vesti, moje ime je Danica Vučenić. Da li su novinari NIN-a na čelu sa svojim urednicima dali otkaze jer su predosetili na osnovu iskustva da se najavljenom promenom koncepcije ovog nedeljnika polako zatvara krug pokoravanja medija koji je u Srbiji počeo 2014. godine tokom takozvanih velikih poplova ili su prosto rešili da promene radnu sredinu. O ovome, između ostalog, razgovaram sa donedavnom zamenicom urednika nedeljnika NIN, novinarkom Vesnom Mališić. Vesna, dobro jutro i hvala što ste ovde. Od svih vesti koje smo čuli o NIN-u, meni je nekako najvažnija vest to da su novinari NIN-a kolektivno, dakle solidarno, na čelu sa svojim urednicima dali otkaz i rešili da odbiju ponudu kakva god da je ona. Ta vrsta solidarnosti se nije videla u ovoj zemlji, ja mislim, naročito solidarnost urednika i novinara od 90-ih na ovamo. To je tačno. To je tačno i to je nekako, to bi trebalo da bude ohrabrujuća vest za ovu jezivu medijsku scenu kod nas. Ali to što su novinari i urednici NIN-a uradili ima neku predistoriju, naravno. Dakle, NIN je jedna mala redakcija sa veoma izoštrenim instinktom za političke uticaje, za političke događaje i za ono u čemu oni žive i rade. Dakle, svesno su novinari NIN-a pristajali da u okviru kompanije Ringier dok su bili, rade pod uslovima koji su bili da se ne primaju novi ljudi, da se jako dugo ljudi rade na autorskim ugovorima da ne budu primljeni, da neki ljudi odlaze iz tih redakcija ili odlaze u penziju ili odlaze na druga radna mesta zbog toga što uslovi nisu dobri, ali smo imali osjećanje da imamo slobodu. I to je nekako bila najvažnija vrednost koju smo mi čuvali i zbog toga smo nekako prihvatali to da budemo skrajnuti iz kompanije, da nemamo reklame, sama kompanija se ponaša prema nama kao da smo neko neželjeno dete, ali je nekako smo bili sve više zbijeni i sa osjećanjem da mi radimo nešto po svojoj savesti, po svom profesionalnom razumevanju stvari i medija i da radimo u interesu javnosti slobodno. Dakle, to je bio, kako da kažem, to je bio okvir u kome smo mi hteli da radimo i pod malim platama, i kao zanemareni, i kao neko ko nema podršku velike kompanije kakva je bila Ringier. I sad ne mogu da ne pitam, kada je nova vlasnica stupila na scenu, da tako kažem, u NIN-u, onda je kolega Ćulibrk rekao da je dobio uveravanja da se ona neće mešati u uređivačku politiku NIN-a. To su, parafraziram sad njegove reči. Međutim, u tom saopštenju redakcije juče kaže: odlazimo, oslanjajući se na svoje iskustvo i rešeni da očuvamo profesionalni integritet svakog od nas, odlučili smo da nastavimo i tako dalje. Dakle, faktički anticipirate da očuvanje profesionalnog integriteta i rad u javnom interesu neće biti moguć u toj ponuđenoj koncepciji. Na osnovu čega? Pa, bilo je mnogo signala koji su pokazivali to. Dakle, prosto nekako još i pre nego što je vlasnica postala Jelena Drakulić, mi smo nekako, to što sam rekla, bili skrajnuti i osjećali smo da nismo u okviru te naše kompanije deo na koji se računa u smislu da se on reklamira, da se pomaže i tako. Mi smo se sami snalazili i to je bilo nešto što smo mi podnosili. Dakle, činjenica da je vlasnica postala tako što smo mi to saznali na ulici od drugih novinara, da su nas zvale kolege i pitale da je izašla vest, a da mi to nismo znali, je bio prvi signal da to nije normalno. Znači, okej. Znači, to se dogodilo tako i očekivali smo da vlasnica se nama obrati. 5 meseci ona nije našla za shodno da se obrati redakciji i da kaže: e, ljudi, ja sam postala vlasnica ovog. Da ne govorim o tome da je ona postala vlasnica tako što je rekla da je dobila na poklon kao čokoladu novinu, što je takođe izazvalo nelagodu unutar redakcije i nepoverenje. Tog trenutka je naravno cela redakcija imala još izoštrenija čula na svaki, kako da kažem, i najminimalniji znak da se nešto u NIN-u menja. Dakle, nedostatak komunikacije sa direktorkom je bio prvi znak da
da se stvari dešavaju mimo toga da kolegijum i redakcija Nina to zna. Dakle, zapošljavali su se novi ljudi. Mi smo tražili godinama se uspostavi sajt, nama to nije dozvoljeno, jer su rekli da je Nin premium brand i da ne treba da bude na sajtu. Odjedan put se sajt pojavio, pojavili su se neki drugi ljudi koji su došli zbog autoriteta Nina, oni nisu ništa krivi ni odgovorni za celu situaciju i sami su se našli u vrlo neugodnoj situaciji. Dakle, da smo mi također o svemu tome saznavali na ulici ili nas neko pitao, dakle, niko nam nije rekao to. Sve promene koje su se dešavale, dešavale su se, da tako kažem, iza leđa redakcije. Onog trenutka kad je podignut sajt i kad je nekako krenuo da živi Nin kroz taj deo, mi smo uočili da se neki tekstovi tamo ne pojavljuju. Dakle, da se, na primjer, prvo Petrčićeva karikatura ne pojavljuje. Mm-hmm. Dakle, mi smo odmah pitali o čemu se radi, zašto. Rečeno nam je, pa neka ljudi kupe Nin da bi gledali. Dakle, smanjivanje uticaja, smanjivanje značaja, trijaža tekstova koji će se pojaviti na sajtu i naravno ni tada nije bilo nekog zahteva da se menja bilo šta unutar Nina. Jer smo mi već bili dovoljno mali i dovoljno i nekako osjećali smo da ide proces koji treba da nas učini sve beznačajnijim, na tržištu sve slabijim, a da se nekako možda podiže sajt koji će biti širi po koncepciji, koji će nešto drugo donositi i da Nin umre prirodnom smrću. I sad mi pada na pamet jedna stvar, da vaše koleginice i kolege sad u ovim nastupima od juče i jutros, svi navode činjenicu da su izdata dva pristojna saopštenja, da nisu korištene teške reči. Ružne i teške reči. I sad ja hoću ovo da vas pitam. Da li se u stvari jedan ružan događaj dešava opisan lepim rečima? Pa ja mislim da tako. Prvo mogu da razumem da je čin kolektivnog otkaza jedan jako neugodan za sve ljude koji tu rade. I pretpostavljam da su zbog činjenice da smo mi, bez obzira na sve okolnosti, taj Nin radili tako da smo se osjećali dobro kao profesionalci, da smo ga radili slobodno. Prema toj činjenici mislim da ljudi imaju ne obzira i da suzdržanost koju sada nekako osjećate da je ta. Ali htjela bih samo još ovo da kažem oko toga koji su bili signali da, odnosno ne signali, nego znaci da se nešto menja. Činjenica da nam se direktorka nije obratila do pred novu godinu, kada je Milan Ćulibar kao glavni urednik nekoliko puta od nje tražio da se obrati redakciji. Posle intervjua Ninu Vučića se obratila. I tako, zapravo. Da, tako. Taj intervju kao neki usud stoji. Pa, da, ali su novinari očekivali i ja sam i to direktno rekla. Znači, nova vlasnica može da od novine napravi, ako hoće, bazen za ribice. Ali ona mora nama da kaže da je to bazen za ribice i da pita ko hoće da pliva u tom bazenu. Mislim, mi smo takva redakcija da će ljudi da kažu ja hoću, ja neću. Dakle, na kraju je ona došla i saopštila je svoj koncept promjena. Donela nam je istraživanja fokus grupa koje su ukazale da je Nin uglavnom dosadan, naročito taj politički deo i recimo kriminal, primetila sam u tim grafikonima da je negde bavljenje kriminalom i korupcijom na najnižoj lestvici zainteresovanosti građana. A da su građani odjedanput zainteresovani za ekonomske teme, za IT, za region, za sport i to je prostor u kome bi trebao jedan politički, par excellence politički magazin da širi svoj uticaj. Znači vi i da verujete da ta istraživanja nisu istinita u suštini? Ja ne znam, možda su ta istraživanje istinita, ali to nije više politički nedeljnik, Nin je pre svega politički nedeljnik. I ako vi sad jedan politički nedeljnik pretvorite u nešto drugo, onda vi, onda nema mesta za ljude koji su tu radili. I ja mislim da je ideja bila da jedan po jedan čovjek iz Nina ode i da, kao što kažem, Nin umre nekom prirodnom smrću, ima inače 89 godina. 35. je. Tako je, ima 89 godina i da se lagano promenom krvi, pacifikacijom i onim što se zove otvaranje. Direktorka je insistirala na tome da mi treba da se otvorimo. Ka čemu?
Prvo, ja sam rekla da se mi nikada nismo zatvorili. Mi smo gurnuti u poziciju jer je vlast to radila sa celom medijskom scenom. Dakle, zatvarala nas je u neke prostore i odsecala nas je od mogućnosti da radimo svoj posao profesionalno. U smislu da imate jednu i drugu stranu, da razgovarate sa svim ljudima. Dakle, to je metod. Što ali znači... evo Vučić se otvorio, dao je intervju. Tako je. I iza toga su stigle reklame, iza toga su stigli drugi ljudi, iza toga su zahtevi za intervjue bili mogući kod svih ljudi. E, znači, ja ne želim da takvo otvaranje. Ja želim atmosferu u kojoj ja mogu da zakažem intervju sa bilo kim tako što je kroz normalnu proceduru, ne da mi je vlasnik obezbedi. Dobro. Da li, ako raširimo sada kontekst i smestimo ove sve događaje u političku klimu i politički, kao što suštinski i moramo. Da li biste rekli da je ovo u posrednom smislu osveta vlasti za naslovnu stranu Radni logor Srbija, za naslovnu stranu Fantom i Sava Male, za naslovnu stranu iz Krušika. Kad smo hteli da ubijemo predsednika. Da li se suštinski vlast sveti sada Ninu kao što se svetila B92, Studiju B, Utisku nedelje i raznim drugim medijima? O, da. Dakle, posljednjih 10 godina nije bilo sednice parlamenta da Nin nije bio tema. Nije bilo intervjua predsednika da nije bio Nin tema. Nije bilo ove nesrećne konferencije za medije koja simulira neki razgovor da neko od novinara, onih koji su bliski predsedniku, nije citirao nešto iz Nina i onda on vređao i kritikovao glavnog urednika ili nekog novinara. Dakle, mi smo bili mala redakcija sa malim tiražom, sa sve manjim uticajem unutar kuće napravljenim, ali ipak sa jakim odjekom. I to je nešto što očigledno vlast nije mogla da podnese i ja mislim da je ona našla putić. Koji je to putić, možda ćemo u vremenu koji je pred nama saznati, ali ona je našla putić kojim bi ona mogla da pripomogne da taj Nin dobije reklame, da se razvije, da sve to, a da se smanji uticaj političkog novinarstva. I sad, samo ovo da u kontekstu Nina da pitam, Nin je nekada 70. godina imao tiraž, što sam malo pogledala, 180.000. Tako je. Tu su radili zaista... prva imena... Jeste, bila je velika država. Tako je, bivše Jugoslavije, pisanog novinarstva. Nin danas, naravno da nema taj tiraž, nema ga ni jedan pisani nedeljnik u našoj zemlji. Nemamo svi skupa i dnevni i nedeljni, nemamo toliko. Tako je. Zašto je posle toliko godina, kako to objašnjavate, posle toliko godina zauzimanja, pokoravanja SNS-a, države, društva, medija, sad vlastima stalo da pokore novinu koja nema poseban tiraž. Koja deluje kao zalogajčić u odnosu na ono što... Pravo da vam kažem, ja sam mislila da ćemo mi upravo zbog te činjenice održati tu svoju slobodu, jer sam mislila da smo dovoljno mali i da dovoljno možemo da budemo izgovor vlastima, eto postoji neki slobodni mediji, da će nas ostaviti na miru i da ćemo mi moći da radimo svoj posao. Ali ja mislim da mi imamo takvu vlast koja ne trpi ni na jedno, ni jedan glas disonantan. Ne trpi da postoji bilo šta žulja ih kao kamen u cipeli. Dakle, iako smo tako mali, za njih možda beznačajni, teme koje je Nin pokretao su njih veoma dirale. Znači, ono što piše Vuk Cvić, to direktno udara u suštinu onoga što je karakter ovog režima. Ono što piše sam... neće publika da čita, prema istraživanju nove direktorke. Što ih ne interese, tako je. Dakle, ono što radi Sandra Petrušić, analize Vere Didanović. Dakle, znači, mogla bi da ređam sve tekstove unutar Nina i onoga što smo mi radili. Dakle, to su svi tekstovi koji govore o karakteru režima, koji govore o korupciji, koji govore o tome, ali ne da govore kroz komentare, nego govore kroz podatke. Dakle, kroz podatke koje ne može niko da ospori. Naši tekstovi nikada nisu završili na sudovima, pa kad su i završili na sudovima, mi smo te procese dobili kao sa Nebojšom Stefanovićem i Fantomom i Sava Male. I sad, da li, kako da kažem, imamo sliku sledeću. Ja sam u kolegijalnom i u profesionalnom smislu srećna što vi dolazite
da radimo zajedno faktički u istoj kompaniji. Međutim, situacija koju imamo na medijskom polju je takva da smo suštinski, sem par redakcija koje su ostale izvan, svi pod istim krovom. Kao, možda je ružna reč, getoizirani. Pa dakle, jesmo. E sad, kako se to, kako bi kažem, rešava? Da li postoji neko, da li je to dobro? Da, mislim, mi radimo slobodno, ali to je slika. Pa naravno to nije dobro, zato što je, to je ta podela na naše i na njihove. Ako nisi sa njima, ti moraš biti uguran u jedan prostor u kome ću ja da diktiram šta ćeš ti da dobiješ i kako ćeš ti da radiš i koji će biti tvoji uslovi. Naravno da, ja sam nekako mislila, možda će ovaj čin novinara Nina da ohrabri nekoga u provinciji, da ohrabri nekoga možda na RTS-u, pa će da pusti vest o tome da je Nin, cela redakcija Nina dala otkaz. To nije bila ni vest na javnom servisu. Samo da podsjetim da je generalni direktor javnog servisa bio, ako se ne varam, glavni urednik Nine. Čak i da nije bio. To mora da bude vest. Dakle, činjenica da to nije vest za javni servis je tragedija našeg novinarstva. Je dokaz bede u kojoj mi živimo, profesionalne. Uh-huh. I ja bih prosto nekako apelovala na savest novinara da se sete toga zašto oni rade taj posao. Mi nismo saveznici političkih garnitura. Mi moramo biti saveznici javnosti. I ako nemamo tu vrstu idealizma, onda smo mi u pogrešnoj profesiji. Onda mi radimo direktno propagandu jedne vlasti i to je ono što su novinari radili 90-ih. Mm-hmm. Nažalost, rade i sada po drugim uslovima, možda nisu takve posljedice, ali jesu posljedice za državu. Novinari su odgovorni zato što je ovo društvo devastirano, zato što nema komunikacije, zato što nema istine o stvarima, a ne zato što je na vlasti ova ili ona politička garnitura. Da, ali sada dolazimo do toga da od 2014. do danas, a to je sad, evo 10 godina. 10 godina. Znači, ostalo je mali broj medija koji rade koliko toliko profesionalno, slobodno i u interesu javnosti. I to ne može da se podnese. Pa ne može, zato što ja mislim da je vlast ima problem sa komunikacijom. Mm-hmm. I kad pogledate šta su oni uradili od početka, to je jedan od instrumenata vladanja. Znači, prekinuću komunikaciju. Komunikacija između vlasti i opozicije je prekinuta. Prekinuta je komunikacija između medija i vlasti, što je nenormalno. Prekinuta je komunikacija između medija i građana, zato što su odsekli neke medije od građana. Prekinuta je komunikacija između medija i institucija. Prekinuta je komunikacija između opozicije i institucija. Mm-hmm. Dakle, to je jedan mehanizam u kome vi ne dozvoljavate da se stvari znaju, da se normalno radi, da se normalno funkcioniše, jer je to prostor u kome vi mislite da možete da mešetarite, da nekog ucenjujete, da pretvarate sve faktički u moje i tvoje i da je to nekako prostor u kome može da se vlada. U šta su se pretvorili mediji danas, ovi što su bliski vlasti? Nikada, čini mi se, čak i u vreme Miloševića, nije se tako služilo političkim garniturama kao što se danas. Dakle, izašlo se iz onog prostora kad vi više ne znate da li je novinar ili je portparol političke stranke nekog političara. To je smrt novinarstva. Mi smo to dodirnuli i mislim da je na ovim ljudima koji su ostali izvan tog zida, izvan te linije, da nekako čuvaju čast profesije, mora da se čuva, da bi se čuvala javnost i da bi se čuvala u stvari, kako da kažem, da bi se čuvala bar pelcer demokratije u ovoj zemlji. Dobro, ali kuda sad to vodi ako je taj prostor sve uži i sve manji? Šta je rešenje? Rešenje je da se borimo, nema drugog. Dakle, rešenje je da radimo dok god možemo, da radimo slobodno i da radimo profesionalno i da na neki način ohrabrujemo ljude da rade isto tako. Nije medijski život ovde bio takav da su novinari živeli lagodno. I novinarstvo je uvek živelo na fanatizmu profesionalaca. Mm-hmm. I ja se nadam da taj fanatizam profesionalaca i dalje živi. I nisam dugo čula reč, sada se vratim na saopštenje vaše redakcije, nisam dugo čula reč ugled. U tom saopštenju kaže novinari Nina
neće prokockati svoj, u stvari to je Vera Didanović rekla u izjavi, neće prokockati svoj ugled bez obzira na cenu. I sad se postavlja pita, jer to je jedino što... A šta mi imamo od svoje imovine osim svojih imena i prezimena i svog ugleda? To hoću da kažem. Šta je u suštini ugled u ovim okolnostima, pa, u novinarstvu? Je, ako ugled... živimo u dve paralelne stvarnosti. Pa, da vam kažem nešto, ja sam uverena da bez obzira na sve napade, znači znaju oni ko od novinara ima, kad kažemo ugled, ima ime i prezime koje može da preživi političke garniture, može da preživi vreme i dakle, to, ko su ljudi koji se nisu, oni mogu da govore da vas plaća ovo i one, oni znaju a koga plaća, a koga ne plaća. Dakle, novinari Nina nisu oni koje je neko plaćao i koje će neko da plaća. Mi smo možda posljednji Mohikanci, oni koji veruju u to da novinarstvo ima smisla i da ovo, ono što bih ja volela da građani znaju koliko je važno novinarstvo. I žao mi je zato kad je opozicione partije su počele da se bore za otvaranje medija, ja sam nekako mislila da će ljudi da razumeju koliko je to važno ne za opozicione partije, nego za društvo, za Srbiju, za njenu budućnost, za to kako ova zemlja izgleda. Da ne bude zemlja ne zarobljenih institucija, nego zemlja u kojoj u stvari ne postoje institucije. Ali diskurs se nije promenio ni posle masovnog ubistva dece u maju. Ne, znači, naravno da nije. Naravno da nije, to, zato što je... Dakle, ne znam šta treba se desi pa da se promeni. Da. Ovde krize traju jako dugo. I nekako to trpljenje traje jako dugo. Buđenja nisu nikada ovde, kako da kažem, nežna. I to je ono čega se ja plašim. Da se ovde, kao što vas neko gazi jako dugo, tako i to oslobađanje je nekako uvek traumatično i strašno. Tako da, mislim da bi svaka vlast morala da o tome razmišlja. Znači, sad su baš previše stisli. I previše su nagazili sve, ne samo medije, nego apsolutno sve. I to je nešto što se ovde trpi, pa kad pukne trpilo, onda sačuvaj me Bože. Imamo još malo do kraja. Kada mislite da će novi nedeljnik, znam da se još nisu ni otkazni rok nije završen i tako dalje. Tako je, novinari nije imaju do 8. februara otkazni rok. Mi ćemo sada da ubrzamo pripreme za to. Razmišljamo o imenu, razmišljamo o svemu. Nekako ta odluka je s jedne strane učinila novinare nelagodnim, jer moraju sad, to je sad taj prelazni period, a s druge strane nekako se jedna dobra, paralelno se neka jako dobra energija ponovo počinje da kruži, oko toga vrcaju ideje, mislim da će to biti sve jako dobro. Entuzijazam raste koji je nestao u novinarstvu, nekako se sad zbija i mislim da ćemo početi da zračimo tim entuzijazmom, to nije loše ni za ostale. Da, vi ćete biti glavna urednica. Ja ću biti glavna urednica, tako je dogovor. Milan je rekao da bi htio da se bavi ekonomskim temama, on voli da istražuje, da piše, to mu je nedostajalo, ali mi smo uvek radili kao, mi smo bili uvek prvi, glavni urednik je bio prvi među jednakim. Mi smo, kolegijum je to radio, tako će biti od sada. Da. I evo, ovo je novi NIN, na naslovnoj strani su ličnosti godine, to su tri žene, dve tužiteljke i Katarina Petrović, policajka. I sada, šta mislite, ko bi mogao biti ličnost godine 2024. u NIN-u? Ne znam na što će se odlučiti. Ovo je za njih veliki, veliki test. Da. I samo poslednje pitanje, kratko, sa Ninovom nagradom, šta će se dešavati? Ja se nadam da mi smo je održavali, moram da kažem da je Milan Ćulibrk jako pomagao da ta nagrada ostane i u finansijskom smislu i u svakom drugom, ono što je bila, da zadrži taj integritet u svim oblicima i vrstama. Ja se bojim da će, otkud znam, da će Ninova nagrada... Pa bilo je signala da je žele podržaviti na neki način. Pa ja sam isto to čula da ministarstvo želi da preuzme tu nagradu. To je jako važna nagrada i bilo bi važno da ostane. Ne bi bilo dobro da je nijedna politička garnitura nekako uzme kao svoj trofej, ali nažalost to ćemo da vidimo. Vesna, hvala što ste bile gošće Televizije N1 emisije Za vesti. Želim vam uspeh na novom početku i vama i vašoj redakciji. Bila ovo novinarka Vesna Mališić. Ostanite i dalje uz Novi dan. Prijatno.